Beograd ovako izgleda iz objektiva umetnika, ljudi koji vole prestonicu, a Beograd će početkom 2017. godine, tačnije rečeno u martu mesecu, biti prestonica evropske atletike. Danas je održan jedan sastanak sa predstavnicima medija i dakle sa druge strane bio Atletski savez Srbije, konkretno gospodin Slobodan Branković kao generalni sekretar Atletskog saveza Srbije. I govorilo se o tome zapravo dakle na koji način i kako mediji treba da podrže atletiku, ali i o strategiji i o svemu onome što nas očekuje početkom naredne godine. Gospodin Slobodan Branković je sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Nekako, dakle, podsjetili ste danas na početke izveštavanja na neki način o atletici. Dakle, da je jedino sportski žurnal pisao i možda još par medija su izveštavali. Danas ta slika izgleda drugačije, ali nekako mora biti još jača i profesionalnija, čini se. Pa puno drugačije. Znači, ja sam u Atletski savez Srbije došao 2008. 1. marta, Veselin Evrosimović u junu 2009. i od tada smo počeli sa jednom novom pričom razvoja srpske atletike. Prvo, naravno, svakako je pažnja usmerena kako da atletiku prikažemo i približimo kako najmlađima, tako i onima koji finansiraju sve sportove, tako privredi i društvu koji ima novac. Nažalost, atletika nije imala nikad status onaj kakav treba da ima kraljica sportova u svakoj državi, samo su je zvali kraljice. Naravno, tada je samo sportski žurnal i do nekle sport su pratili šta se tu događa, ali to je bilo sve stihijski, sve to bilo pred sam događaj, ako je evropsko ili svetsko ili olimpijske, to su znači par dana pre, za vreme događaja i sutradan. I to je kraj. Znači, ni slovo. Danas je situacija drastično popravljena, ali smo onako svedoci jednog vremena kada su neke druge stvari bitnije od onog pravog rezultata. Danas je bitnije i novinari, većina njih postavljaju pitanje Ivani, na primjer, kao nekoj koja je zvezda danas naše atletike, kad će se udati, kad će se veriti, kad će da ide na bračno putovanje. Da, piše se o emotivnom životu. Jeste. A ne pitaju je kako je osvojila olimpijsku medalju, prvu u istoriji za ovaj naš narod, kako je došla do toga, kako je pobedila na Dijamantskoj ligi, kako je došla do tog rezultata. Možda decu danas možda više zanima to kako je Ivana u osnovnoj školi učila, kako je išla u školu, kako se ponašala, da li je trenirala, šta je trenirala. Kako je verovala uspeh, kako su je učili da podigne glavu. To su neke stvari koje su za mene mnogo bitnije. A ovo danas što ste spomenuli je sastanak sa vrhom na neki način medija na ovim našim prostorima, kako televizijskim, tako i portalima, tako i pisanim medijima. I šta smo želeli? Želeli smo da, i to neće biti samo sad, ovaj današnji sastanak, to će biti svaki mesec do prvenstva Evrope, jer prosto želimo da svim urednicima svih medija prikažemo atletiku na jedan pravi način i da zajednički utičemo šta će se to puštati u etar. Kako to pustiti da deca shvate u suštini jedan sport koji je vrlo komplikovan, realno, znači koji ima pet različitih možda sportova u jednom. Neko voli bacanje, a to je totalno različito u odnosu na maraton. A da ne pričam sprint i neke srednje i duge pruge, ili ti bacanje kladiva i bacanje koplja. Mnogo različito. I to je nešto što prosto mediji, ako hoće, a ja se nadam da hoće, da isprate na pravi način i ispromovišu ovo što želimo, a to je svakako to prvenstvo Evrope koje nas čeka. A svakako će u nedelju Beograd biti okrenut ka centru i mediji takođe, jer će Ivana Španović, ali dakle i mnogi drugi, učestvovati u jednom, možemo reći, atletskom mitingu koji je planiran da bude baš u centru grada. Baš tako. To je prvi u nizu događaja promocije šampionata Evrope. Jedan spektakl koji Beograd do sad nije video, a to je skakački miting Skok u dalj, gde će svi ljubitelji atletike, oni koji prate, fanovi Ivane Španović, imati priliku da je vide prvi put posle olimpijade, posle osvajanja Dijamantske lige. Ivana će sa svoje četiri koleginice skakati baš na Terazijama, naspram hotela Moskva, bit će zaustavljen saobraćaj.
potrudili smo se da stvarno svakom onom koji bude došao taj dan da ima priliku da uživa kako u skakanju Ivane, tako i da dovede svoju decu koja će moći da se druže sa našim drugim šampionima, jer ćemo postaviti više poligona za trčanje preko prepona, za bacanje kugle, za skakanje u vis. Znači, druženje sa našom maskotom šampionata Evrope, Belom Lavicom, koja se zove Bela. Onda oni koji bi hteli da kupe neke suvenire sa znakom šampionata Evrope, i sa tim smo počeli, to će se prodavati isto ceo dan na terazijama. Verujem da svi oni koji budu došli, koji budu želeli da dođu, tako da pozdrave Ivanu Španović i da vide šta smo to pripremili, da će otići zadovoljni. Da. Kada počinje? Ceo program počinje od 12 časova i traje do 19. Skakanje Ivane Španović počinje tačno od 17 i to će biti do 18 časova. Ona će se posle družiti sa dečacima i devojčicama koji će isto imati priliku da skaču u istu tu jamu u koju skače Ivana. Ona će im se potpisivati na razne flajere koje smo pripremili, na neke kalendare, na majice, na kačkete itd. Tako da jedno onako intimno druženje najbliže moguće, jer prosto ni na stadionu ni u dvorani nemate priliku da gledate tako blizu takmičara, a ovde ćete moći da je gledate sa metar udaljenosti ili ti metar i po dva. Da porazgovarate između serija, da je pitate šta, kako, gde i tako dalje. Baš nešto što je praksa i u velikim metropolama sveta. Znači, Beograd staje u red sa velikim metropolama sveta i verujem da će ovo biti tradicija, da ćemo sledeće godine ovoj disciplini dodati verovatno i bacanje kugle i možda skok s motkom. Isto to sve u centru, ali sad se baziramo na ovo, pa onda idemo na događaj koji će biti svakako svetski događaj. Jeste to evropsko prvenstvo, ali je to definitivno posle olimpijade prvo atletsko takmičenje sledeće godine. I ono što poručuju iz turističke organizacije Beograda jeste činjenica da stranci već kupuju karte i da su to neki turisti koji nikada nisu bili u Beogradu, što jako raduje. Dakle, još jedan razlog kako Beograd može i mora da privuče strance. Ono što je sjajno, to je ta inicijativa grada da se što više takmičenja dovede u Beograd. Jer prosto publika i gledalci koji dolaze iz inostranstva ostavljaju svoj novac ovde. Ako to dobro sve odradimo, oni imaju pozitivnu energiju koju odavde nose i prenose je drugim ljudima širom sveta. Ulaznice za ovaj događaj se prodaju. Za sada ih je 90% to što je prodato, kupili su stranci. Naši građani, neki su informisani, neki nisu, ali naša boljka je, mi to kupujemo u poslednjem trenutku, znači dan, dva pre događaja. Ja bih zamolio da ne čekaju. Mi nemamo mogućnost da stopiramo prodaj ulaznica, to ni ne smemo. To je prosto, evropska atletika je neko ko je supervizor ovog događaja i nosilac prava. Da. Kada smo ih pustili u junu, nema više zatvaranja dok se ne prodaju. Znači, ne bih voleo da u areni bude više stranaca nego domaćih. Kako sada stvari stoje, više stranaca, jer oni imaju jednu kulturu i očekujemo, znači, nekih 4-5 hiljada stranaca koji će biti u Beogradu 4-5 dana koliko traje taj događaj, pa kad pomnožite to koliko je to pansiona, koliko je to dana po beogradskim restoranima, ulicama, muzejima, onda dođete do jedne lepe cifre koja ostaje gradu Beogradu, državi Srbiji. Da. Kapacitet arene koji je predviđen za evropsko prvenstvo je oko 14.000 mesta. Dakle, 4 ostavljeno za medije, a dakle, otprilike i za druge goste, a za gledalce 10.000 otprilike, je li tako? Jeste. Znači, sprema se jedan ozbiljan projekat. Znači, ja sam danas i izneo na sastanku da će Beogradska arena od 1. januara do 20. marta biti u našim rukama. Ozbiljan je projekat postavljanje konstrukcije koja ima 5200 kvadrata, podizanje na nivo 200, na 3 metra visine, nemamo nivo, znači 100 nestaje, što znači da će arena imati kapacitet, kao što ste rekli, 14.000, međutim 4.000 je potrebno za VIP zvanice, za sportske radnike, rukovodioce,
za medije. 37 zemalja je prijavilo se da će direktno prenositi ovaj događaj, tako da 37 kabina moramo napraviti. Vrlo jedan ozbiljan projekat, znači RTS kao nosilac TV prava za ovaj događaj mora da angažuje još dvoje reportažnih kola pored troje koje ima. To nikada nije prosto radio. Znači, rade prenos koliko godina postoji RTS, nikad kompleksniji projekat nisu imali u svojim rukama. To samo govori koliko je ovo ozbiljan i veliki projekat. Na vreme smo krenuli, imamo ozbiljnu podršku države Srbije, Ministarstva za omladinu i sport, grada Beograda, predsjednika organizacionog odbora, Siniša Mali je prosto sa nama svaki dan u kontaktu, rešavamo probleme, ne čekamo da nam neko drugi reši. Tako da verujem da će ovo stvarno biti jedan spektakl. Kako možemo da zaključimo ovaj razgovor? Dakle, u sportskom duhu, u duhu onoga čemu nas sportisti svojim medaljama uče, dakle, da na vreme moramo da počnemo sa pripremom određenih stvari u životu ovoga puta evropskog prvenstva i da moramo budemo istreni, uporni i vredni. Svakako. Znači, mi smo, ajde da ne budem subjektivan i da ne volim da hvalim sam svoju organizaciju i svoj rad, ali mislim da smo pokazali da i Srbija može da bude uspešna na međunarodnom polju i da bude priznata i da bude poštovana. Mi smo od neke 2009. godine počeli sa organizacijom velikih događaja jer prosto smo shvatili da ako ne organizujemo te događaje kod nas, nećemo moći da prikažemo javnosti šta je to prava atletika. I počeli smo sa manjim takmičenjima, evo sad smo dobili drugo po veličini takmičenje, to je prvenstvo Evrope u dvorani, a ne znam da li ste čuli, planiramo da se kandidujemo i za šampionat Evrope 2022. na otvorenom. Da bi to organizovali, moramo da izgradimo atletski stadion, nacionalni atletski stadion sa 25.000 mesta. Dobili smo podršku premijera, radi se idejno rešenje, nadam se da ćemo i sa tim početi sledeće godine i da ćemo do 2020. imati pravi, modern atletski objekat na kojem ćemo moći da organizujemo i evropski šampionat na otvorenom. I to je put. Mladi ljudi koji rade u našoj organizaciji, menadžeri koji za sebe imaju već 5, 6, 7, 8 velikih međunarodnih događaja, i Univerzijada, i EJOF, i šampionat Evrope u krosu, i mnoge Balkanijade, i juniorski šampionat Evrope koji je bio 2009. Sve je to uticalo da rejting Srbije u međunarodnom svetu bude na izuzetno visokom nivou, što je prosto zapanjujuće. I to je primer koji treba da se sledi. Možemo, nismo manje vredni. Ne priznajemo uopšte te granice i te foskule kako smo mi, ne znam ni ja, primitivni, kako mi ne znamo, kako smo mi lenji i tako dalje. To nije tačno. To nije tačno. Mi smo u rangu i Francuza, i Italijana, i Engleza, i Španaca. Čak smo u nekim segmentima i sposobniji od njih. I oni kad dođu ovde, oni se osjećaju izuzetno lepo. Kad mi odemo kod njih, oni nas ugoste i na jedan pravi način imamo jednu saradnju koja nije da se mi osjećamo kao da smo građani nekog nižeg ili drugog reda. Znači, prosto imamo sve u našim rukama i možemo da budemo dobri organizatori. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Tu smo da i dalje izveštavamo o daljim koracima i puno sreće u realizaciji. Hvala i vama.